It's an omen. Možda bi trebalo ovu jednu specijalnu emisiju da krenemo ovako. 55 miliona ljudi, verovali ili ne, ima svoj profil na Facebooku u svetu, naravno. Ovaj fenomen se širi polako i na Srbiju, tačnije i na naš grad. Eto, u Pirotu po nekim procenama ima 4 do 5 hiljada korisnika Facebooka i ono što je najbitnije što možete naći na Facebooku, pored svih onih naravno sadržaja, to su ljudi koji se bave jako interesantnim stvarima i da ja ne bih dužio više, želeo bih da se upoznam sa nekim ljudima, mojih Facebook prijateljima koji rade zaista interesantne stvari. Evo, za našeg prvog gosta večera sam pripremio ovako jednu interesantnu najavu koju ću naravno da pročitam. Vaš i naš gost u najluđoj noći, čovjek koji je oborio rekord po broju prijatelja na Facebooku, tačnije maksimum 5000, ima čak i svoju fan stranu, ima oko 7000 prijatelja, više nego Emanuel iz Velikog brata, najpoznatiji pirotski reper, poznatiji i od komšije Grua, Papa Pinkas. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Izvoli, sedi. Jesu tačno moje procene, ova moja računica? Delimično. Da. Kako izgleda kada imaš toliko prijatelja? Pa ponekad postane smorno, ali u svakom slučaju svrsishodno sam otvorio taj profil na Facebooku da promovišem dobar kvalitetan rep. Znači, to je osnovni motiv otvaranja tog profila. Imam jedan Jesi ti malo bolestan da te pitam ja? Da, imam malo promena vremena, loše utiče na mene. Nadam se da još uvek izgledam lepo. I've got nobody! You always said that if I ever needed a friend, you'd be there for me. Well, I need a friend, Stan. Please! Dude, I don't want to get sucked into Facebook. Možemo da uvedemo našu gošću ovako da ulepšamo naš prostor i za nju se spisuje jednu vrlo dobru najavu. Sa druge strane, ove strane, devojka koja ne zaostaje mnogo za Pinkijem po broju prijatelja na Facebooku. Obično je offline ili nije na vezi, ali je sve prisutna. Devojka koja ima sve očigledniju karijeru fotomodela, čiju lepotu i šarm prepoznaju i hip-hoperi takozvane južne pruge. Evo, Pinki će se složi sa mnom. I zbog koje ćete uskoro, tačnije svi mi, mnogo više trošiti novac na Rafaelo kugle. Dajana Cokić-Daša. Ćao. Dobrodošla. Izvoli, sedi. Jao, pa ćao Daša, pa kako si ti? Super su. Baš si lepo večeras, kao i uvek, kao i na Facebooku. Hvala. Zašto si ti toliko offline, samo da mi kažeš? Zašto sam offline? Moram odgovoriti na to pitanje. Moraš. Pa eto, zato što verovatno imam i previše prijatelja i treba da napravim novu... Selekciju. Novu selekciju mog fejsa. Možda imam previše prijatelja i ne želim da budem online. Čak mi pišu oni ljudi koje ne poznajem i to meni ne prija. Ne prija ti popularnost? Naravno da prija popularnost, ja to ne bih nazvala popularnošću. I need a friend. Ja lepo izgledaš večeras, Hvala. kao i uvek. Koliko ti treba vremena da se spremiš za grad? Ja. Dan i po, dva, nedelju dana. Znala sam da će biti. Pa ovako, recimo šminkanje, sat vremena, malo više sat vremena. Samo šminkanje. Spremamo se. Pa recimo, treba da idemo u 11. grad, ja počnem još u 8. da se spremam. U 7 planiram šta bih obukla. Da ne dužim. Da, koliko vremena imaš profil na Facebooku? Pa jednu godinu i po dana. I 2000 prijatelja skoro. 1730 prijatelja, tako prilike, da. 1730. Ali kažem, rešila sam da napravim novu selekciju moje Facebook strane jer ima dosta ljudi koje ne poznajem i želim samo prijatelje. Da krenemo sa pričom, ja sam te najavio, malo ćemo Dašu da ispuštujemo ako nije problem. Da, naravno, Bavi se modelingom, imala si par ovako interesantnih stvari, radila si nekoliko modnih revija. Ono što je interesantno, što možete da vidite Dašu u najboljem svetlu, na YouTube-u možete da kucate, ovo je Jug, N1H1 se zove grupa, to će Pinki posle mi kaže koliko su oni dobri, tvoje, znaš li njih, čuvam? Pa ne znamo se, lično se ne znamo. Ali znaš šta radi?
Da, znamo otprilike šta rade, ima baš dosta izvođača i teško je da se upoznamo, ali... Kako si dopao spot? Nije loše. Kako si dopao spot? Pa Dejana je najlepši spot. To su svi rekli, inače radili smo jednu anketu na Facebooku, naravno, oko tog spota, slao sam neki svojim prijateljima da gledaju, svi su bili jednoglasni da si ti najlepši. Hvala na tolikim pohvalama. Kada je spot izašao i kako to izgledalo? Ovako, spot je sniman letos, jula, izašao je septembra otprilike, neću da kažem tačan datum da ne bi slagala jer ne znam tačno. Ovako, jedan član grupe je kolega sa fakulteta, dečko je video moje slike na fejsu, moj fotosession, prišao mi je, objasnio mi koja će biti moja uloga u tom spotu. Meni se dopalo, tako sam pristala, spot smo odradili. Snimanje je trajalo možda nekih malo više od nedelju dana, međutim, ja sam... Beležim sve. Snimanje sa mnom je trajalo 2 do 3 dana, sve najlepše mogu reći. Kako ste mi to dopala ta stvar, pošto si je čuo, pretpostavljam, to je hip-hop, reperi? Pa nije loše, nije loše. Nije loše, niste iz isto priče? Pa nismo, ima različitih pravaca u repu. Rep je jedan sastavni deo hip-hop kulture koji čine 4 elementa, repovanje je samo jedan deo, DJing, znači DJ-evi, ono što vrte, b-boysi, breakeri, breakdanceri i grafiti, znači rap je 4. deo koji upotpunjuje tu uličnu kulturu koja je napokon dobila na značaju i ekspanzije, totalne ekspanzije, znači u Srbiji. Drago mi je zbog toga, jedino mi nije drago kad se gube, pogotovo i mlađi koji dolaze, gube se u toj nekoj priči gde pokušavaju da sve to rade zbog neke popularnosti, možda misle da tu ima novca, neke koristi, međutim... Jel ima novca, samo te pitam, ti si bila, izvini što prekidam, ti si bila u tom spotu, je li bilo novca? Ovako, momci su mi nudili novac za spot, međutim, kažem, kolega mi iz fakulteta i nisam htjela novac. Jel ti barem dao skripte, nešto? Ne. On je brz igrač. Papa, Pinkas, Benz, Pinky, koji ti još nadimo? Pa, Pinky, Freak Pinky, Lik, Pinđa od Milošte, Tata Pinđa, pošto sam tata pirovskog repa, pa onda zbog MySpace je otvoreno to da bi se ovi stranci snašli kao šta je to tata, pa to je papa, kao, ne papa onaj vatikanski, nego kao Papa Pinđa. Gde taj, voliš malo tog vatikanski? Pa ima malo, da, iz profila ovako, kad mi hvata ovako, anfas sam je originale Piročanac. Originale Piročanac? Da, pokušavam sad da u zadnjih par pesama pokušavam da južnjački akcenat više forsiram u pesmu. Srbija je suše mala da bi se zanemario uticaj juga, možemo svi da... Znači, tačnije ti oratiš na repu? O ratinci, pričam se, brate, znači to je ono. Ja sad da vas pitam, jednom i drugom na profilu stoji vrlo interesantna stvar što moram da vas pitam. Piše da živite u Nišu. Da, prebivalište. Čekaj da ja Dašo, ajde ti. Može, Daš. Može, Daš. Može, Daš. Ti odgovaraš prvo na sva pitanja, znači damas imaš prednost. Da. Taman ja dok se pripremim. Može, nije mi problem. Ja studiram u Nišu, studiram engleski jezik na Filozofskom fakultetu i zbog toga sam stavila Niš na Facebooku, zato što tamo više provodim, veći deo vremena provodim u Nišu. Dolazim na svake 2 do 3 nedelje, neću da lažem, nekad dođem na nedelju dana, samo zato što se želim društva, moja drugarica, izlazaka i jače od mene, moram da... Znaš šta kažu ljudi za tebe kad sam pričao za tebe da si jako prijatna, mila i draga osoba? Hvala. Eto da znaš, tako ti ljudi doživljavaju. Dosta više. Ja sam primetio, evo znam da 5 minuta primetio sam da je osmeh non stop u licu, to je super. Uvek sam nasmej, to smo Da, sjeli. vrlo pozitivno. U kojoj ulici živiš u Nišu? Aleksandra Petrovića 6. broj neću da vam kažem. Neću da vam kažem. Ne želim da otkrivam tu tajnu, možda ima, pošto u repu postoje oni ratovi, kao, poznacim navoda, da, gangsta ona, da, kao mrzi se neki. Možda mi neko zakuca na vrata pištoljem, pa sad to, znaš, nije baš prijetno. To je opasan biznis, tako da je. Znaš, vatra se vatrom odgovara, tako da ne bih ja tu informaciju davao u javnost.
A prebivalište, zašto Niš i to? To je bilo pitanje, da? Da. U toku sam, da. U emisiji sam. U emisiji si, da, prisutan si, na poneki si. Za trenutak sam mislio da smo... Aha, okej. Pozdrav svim gledalcima Pikana, volio Statopinđe. Pa prosto, od 97. sam u Nišu, studirao sam tamo, radio sam tamo, srce i duša su mi, znači, podeljeni na pola Pirot, pola Niš. Nisam zaboravio, naravno, Pirot, iako sam trenutno tu sad, sve ostalo mi je u Nišu, sem devojke, koje ovom prilikom pozdravljam i puno. Ćao. You don't get sucked into it! You don't get sucked in at all! Please, you have to add me! Please! Dašo, ti si otvorila ovde, ovo je tvoja prva Modna revija, tako? Jeste. Jeste. Evo da vidite gde je Daša. Prvi put uslikana, naravno osim u porodičnom fotoalbumu. Ništa lepo. Kaži mi gde je to bilo, šta je? To si ti? Jeste. Eto, vidiš. Imamo još jednu Facebook prijateljicu. Stoje šara. Gde je to bilo, šta je bilo? Ovako, modna kreatorka Ana Golubović, koju pozdravljam ovom prilikom, je bila u potrazi za manekenkama. Radila je modnu reviju etno modela, ručne izrade. Manekenke su, tražili su ih uglavnom u školama, moja kreatorka je to čula, obavestila me, tako sam se ja tu našla. Dobila sam zadatak da pronađem još neke devojke, što sam ispunila, prošla sam još par devojaka. Kako to izgledalo? Znači ti ideš sa hemijskom i staneš na odmor, tokom odmora i beležiš koje ti se sviđa? Jeste, da. Dobila sam takav zadatak. Dobro, lepo. Volim i tebi ću da dam takav zadatak. Prva modna revija je bila održana u Pirotskom muzeju. Onda bila je modna revija prilikom otvaranja Novog Crvenog trga, održala se vamo. Zatim modna revija u hotelu Pirot, modna revija na sajmu za zapošljavanje, par modnih revija u Pirotskom muzeju, nije bila jedna, bila je par njih. I need a friend. Da dodam neke interesantne stvari, to će tebe da interesuje. Šta Daša vole? Obožava Pussycat Dolls, Beyoncé, kao što je rekla, Bobana Rajovića i grupu Kiss. Koju pesmu voliš od grupe Kiss? Nemo to da me pitaš. Dobro. When I kiss your softy lips. Od grupe Kiss. Da. Evo jedne male rime, to vam sad že dajem. Inače, pazi šta mrzim. Mrziš što u sobi nema opciju tražiti ili search na engleskom. Životni moto... Aha, da, u sobi. Zašto search? Jel imaš običaj da gubiš stvari po sobi? Da. Ti imaš veliku sobu ili mnogo stvari? Mnogo stvari, veliku sobu. To je slučaj kada treba da se spremam za grad i znaš onda, aha, ovo ne želim, ovo ne odgovara. Onda treći orman, jel da? Završava uglavnom iza mene sve. Iza mene. Kako središ to posle? Pa sredi, naravno. Kod mene sve uredno. Znači, nedelja, ceo dan ti polako sređuješ. Sutra dan, uglavnom. Sutra dan se bavim sređivanjem sobe. Koliko pare cipela imaš? Joj, mnogo. Pošto voli Seksi grad, da vidiš da gleda. Obožavam. Obožava Seksi grad, eto ti vidiš. I Pinky voli da gleda Seksi grad. Pa zadnji deo bio filmov, pratio sam malo serija, kako beše, Carrie Bradshaw, Da. u Abu Dhabiju. Abu Dhabi. Kako ona plavuša beše, ona ludača, Samantha. Dašu, nema mene. Samantha je rasturila Abu Dhabi. Nemam te smatiti. Kako ti se dopao drugi deo, da te pitam? Kako mi se dopada? Da, drugi deo. Drugi deo serije, drugi deo filma. Drugi deo filma. Drugi deo filma, dobro. Naravno, da sam oduševljena, ja sam svi jednu seriju odgledala. Cijelo leto, 5 sati, serija daje mi se nacrtajsku televizije i od početka do kraja. Naravno, mi se dopalo sve, najviše Carrie. Koliko pare cipela imaš pošto ti se najviše dopao? Joj. 1000 par, Ili imaš 1000... neke 48 da ja probam? Pa, ne znam, evo recimo 15, 16, 17 prilike, ne brojim. You don't get sucked into it! You don't get sucked in at all! Please, you have to add me! Please! Pite mene, molim te, koliko para patika imaš? Koliko para patika imaš? Imamo 2 para patika, jedne su smrtljive, A drugi su u trenutku oprane, ali da? u jednima idemo u goste, treće su konstantno na pranju.
Kao izgovor, na kao Pride. daš, ne, samo imaš 2 para. Dobro, posjećamo za to gde ćete za novu godinu, inače da znate da i Pinky studira fakultet u Nišu, jesi znala to? Nisam znala. Studira Da, DIF već je to 3. godina na DIF. Da, studira čovjek DIF i studira fakultet ulica. Ovo je, evo jedan apel javni ovako, ako ima neko da mi da otprilike 2000 evra da obnovim sve one silne godine i da upišem opet da bi mogao da se vratim na fakultet i da završim to napokon, ja vas molim. Ajde da napravimo prosto računa. Pošaljite pare na moj račun. Ne, pa ja sam Pa mi smo generacija koja je uhvatilo bombardovanje. Ja sam morao da radim da bi preživljavao tamo sve, Pa da. znači u isto vreme nisam mogao da studiram, tako da je sve to ostalo na stand-by-u, pa sad Inače, je vrlo teško laku vratiti ruku se. za krećenje, kreće od sobe, raju. Da, Voli da farba čovjek. da. Pogotovo volim da repujem po kućama, tako, ako voliš da ti neko repuje dok tražiš cipele ili nešto drugo, ja ću da ti repujem, razumiješ? U posljednje vreme slušam cecu dok tražim cipele. Opušteno ceca. Mogu i sa cecom da repujem, nije problem. It's an old man. Promjena ambijenta, promjena atmosfere, mada i moram da kažem i ovdje je prijatno. Kako da nam našeg gosta ovako? Vrlo prosto. Čovjek koji ima preko 3000 prijatelja na Facebooku, čovjek koji radi puno stvari vezano za muziku, moram da priznam svetski priznati čovjek, moj i vaš gost, DJ Mistake, inače da kako misli, evo prijatelju, kako si? Evo, super, ti? Super, došli su u Pirot? Da, malo na odmor. Malo na odmor. Kako to komentarišeš što imaš preko 3000 prijatelja na Facebooku? Ajde, iskreno, koliko su realno tvojih prijatelja tamo? Pa realno možda i nekih 100-ak prijatelja, ostalo su sve prijatelji uglavnom sa kojima sarađujem u vezi muzike, tako da ima dosta i fanova, pa samim tim nakupilo se vremena. Nakupilo se. Ovako da te pitam, šta ti lično misliš o Facebooku? Pa mislim da je jedna veoma dobra reklama za bilo koji posao na svetu, tako da... A ti to gledaš u komercijalne svrhe? Da, naravno, da. Pa znaš da 55 miliona ljudi ima profil na Facebooku, po nekim statistikama oko 4 do 5 hiljada u Pirotu samo. Eto, ja se nadam da ću uspjeti jednog dana da prihvatim svih 55 miliona. Evo ovako, ja i ti smo pričali, gledalci imali prilike da te vide, ono što je meni jako drago je da ti radiš stvari koje već ljudi sa strane vide uopšte u svetu. Najbitnije je da si ti u posljednje vreme radio remix za jednu svetsku zvezdu, trebao si da snimaš spot, šta se dešava sa tim, ajde objasnimo ljudima. Da, pa to je ispalo, eto, sasvim slučajno, ali na kraju se sve super završilo, pošto u Beogradu, gdje inače trenutno živim i radim, postoji grupa Mistake, elektroband, koji svira i radi sasvim drugačiji pravac od mene. I mnogi ljudi su nas mešali, mene kao DJ Mistake-a i njih kao Mistake i onda su stalno mešali ljudi ko je ko u stvari i onda smo došli na ideju da napravimo, da ja njima uradim remix njihove reggae stvari koje su oni radili sa svetskom zvezdom King Alibavom. Gdje to mogu ljudi da čuju samo izvijem? Gdje to mogu ljudi da čuju? Pa mogu na YouTube-u, da, mogu na YouTube-u. King Alibaba i Mistake, da, tako da oni imaju spot za original, mi na leto snimamo spot za ovaj remix moj, ali da se vratim na priču, znači sklopili smo dogovor da odredim ja njima remix čisto da bi ljudi razgraničili ko je ko, da sam ja kao DJ Mistake nešto drugo, da su oni nešto drugo kao Mistake band. Na kraju je ispao remix veoma dobro prihvaćen kod publike i odlučili smo da za istoimeni remix odradimo i spot. Međutim, sam remix se asocira na leto, na koktele, na lepe stvari, tako? Sad je Nova godina. Da, na lepe stvari, tako da
planiramo to na leto da odradimo, pošto je sad već zima, ne ide da se snimaju letnje pesme u zimskom periodu. Evo samo par stvari da kažem vezano za DJ Mistake-a. Inače, od sporta voli boćenje i to penzionerski stil igre. Ajde to meni objasni, Da, molim. onako lagano. Lagano. Gde si počeo prvi put da igraš boćenje? Pa još nisam igrao boće. A još nisi igrao? A samo ga voliš? Ali volim srcem. Aha, dobro. Omiljena muzika, Minimal, Saša Savić, Saša Matić ipak. Saša Matić, što podsjećate na Ray Charles? Crni Bađi, to su mi neki omiljeni likovi, znam. Otprilike kad odem u studio, pre nego što odem u studio, uglavnom slušam te neke srceparajuće pesme Da. Saša Matića, Bađija, Crnog. Odlično. I dobijem neku onu inat tako Neko se osjetiš povređeno, jel da, pa kreneš, i u inat krenem da radim nešto sasvim suprotno od toga, Veselo, baš da im dokažem da može i drugačije. Čovjek voli još 183 vrste muzike. Ako sam ja to Dakle, dobro... ti sve to znaš. Odakle sam ja to razumeo, ako ja mogu da nabrojim 5, ajde mogu 10, razumete, ali 183 vrste Da, muzike... pa danas to imaš stvarno- milion žanrova i to jest ne, žanrova imaš par, ali pod žanrova imaš male Koja je milion. razlika? To me mene interesuje. Pa ima neke razlike. 183! Da. Ne, pa dobro, obično su to neke grupe i od prijatelja i od nekih bitnih reklama, ali uglavnom i glavni žanrovi su trenutno najpopularniji house i techno muzika, da, i onda se od njih razdvaja tech house, minimal house, progressive house, minimal techno, milion žanrova. Ima tu, da. Inače, čovjek voli da čita i voli da čita, najomiljenija stvar mu je Elektrošok. Da. Šta je to? To je jedna veoma poučna knjiga od Laurenta Garniera, jednog svetski najpoznatijeg DJ-a, koji to je u stvari njegova autobiografska knjiga u kojoj piše od samog starta njegov kako je počeo, gde je radio, koliko se cimao da bi napravio neke stvari kakve želje imao. Znači njegov razvojni put, kako je uspio život. Da, tako da bih preporučio tu knjigu svim DJ-evima i onima koji planiraju tek da se bave. Znači Elektrošok. Prvih par poteza koje sam uradio je to da sam se prijavio na jedno od najjačih takmičenja, DJ takmičenja, pošto se tad baš dosta kvalitetna i dosta dobra DJ takmičenja održavalo u undergroundu pre svega. Tu sam bio pobednik meseca i onda sam osvojio nagradu i tu sam se ujedno i probio, mislim, underground je opet naš i evropski najbolji klub. Bio je par puta proglašavan za najbolji klub Evrope, pobediti u njemu još sa strane neko... Jesi imao tremu tako? Pa jes, da. Kako je to izgledalo? Taj ceo Pa opis eto, nisam mogao CD da ubacim u... Pa molim te, evo, ljudima poželim nešto za novu godinu od srca, tebi ostaje da smisliš šta hoćeš da kažeš. Da, to ono klasično, puno želje, puno sreće, ljubavi i para. Pa ništa, poželeo bih svim Piroćancima uspešnu narednu godinu i da pre svega rade ono što ih ispunjava i zdravlje pre svega, to je bitno, a sve ostalo će doći samo po sebi. I've got nobody. You always said that if I ever needed a friend, you'd be there for me. Well, I need a friend, Stan. Please. Dude, I don't want to get sucked into Facebook. You don't get sucked into it. You don't get sucked in at all. Please, you have to add me. Please.